jeste moje iskreno saučešće porodici i prijateljima, veliki umetnik, ozbiljan menadžer i veoma, veoma duhovit čovek. Bio je moj prijatelj i imao sam priliku da s njim razgovaram više puta i način na koji on razmišljao je bio specifičan, umetnički, kreativan i to je ono što je njega krasilo. Mi smo svi iznenađeni.